dana, ljudi, mi smo ustali ujutro, išli smo na kafu, malo da prošetamo, još nisu vidjeti ptice otvorila, tako da sati. Neki ono izlaze. Ujutro je neđe oko 8 sati. Sad je prelijepo za hodat. Vidite. Prelijepo. Sad niko ne hrani golubove. Čekaju jedinici kad će im ko donijeti. Vidite onoga došao, traži. Nije još čovjek se otvorio da im uzmemo, sad kad nije niko da ih nam malo nahrani. Hvala baš. Sve jedan čekaj. Iskladnalo preko noći izgleda. Brzo će ono ono pokupit će. Ali ćeš tamo je tamo ispod, ono ja ne mogu ući tamo gdje ja. Mogu u glavu, ideš gdje na glavu tamo. Ita nek ti puhne, nek se Ita istrese, nek se najedu. Gdje neki, šta će ti sad? Kupit će on za čas. Još mogu i uvukli se unutra. Jel da jes? Da prođu kroz ono. Pa nema to šta, to je samo ovaj njih kopira. Ah, dragi.
ovako ostalo tamo da bude, da išta bude, ono mora čupat svaki dan. Da, da. Da bi... Gdje si mi sa sestru izašli? Evo nas kod Vječince, evo tu da smo i došli, znači idemo vamo. Ja, ja. Tu cana kahva. Imaš uzeti ovu ovakvu kafu, vidiš? Aha, moja prija meni donijela na to. Pa šta ovo ovako, vidiš šta fina? Ima i džez osim. Vidim, ha? A. To dođu ti dole rahetlice. Ne pita to li tamo tete. Šta je? Dobro jutro. Pošto su vam ovi ovako? Ovaj je 80. A ovaj? Slovanska džezva. Aha. Ovaj je 50. I ovaj set mi za 800 kafu. Aha. Ovaj je klasični. Koliko ovaj veliš? On je 40 sam, a set je s kafom i lokom 50 maraka. I ovo je za dvije ono? Je, za dva slučana. Aha. A kakva mi je ova kafa? To je tuta ona kafa naša ovdje, najbolja za domaću. E. 250 grama. 6 maraka, 3 eura. Moje. Znači, ovo je ta, ovako dobiješ se rahat lokum. Znači, set onaj tamo, da. Kile tucani, dva lokuma ruža i ona. Da, to košta? 50. 50. 25 eura. Ma da. To ono cijeli paket, da. Mada. Maja. A ovdje dođe ova džezva u ovoj. Ovdje dođe ova portuanska džezva. Maja. Ona je sama. Sto, mada, mada. On je 80. Mhm, mhm. Hajdemo još. Mi ćemo još malo progledati. Uh-huh. A trebala sam se bunu na kućezicu uzeti, baš da imam ono, ja za čeif. Ja imam da. Baš za čeif. A vidio ovih kafe od kada nisam vidjela? Ja sam htjela reći času. Da. Sam je li Majda uzela ove magnete? Pošto su vam, gospođo, ove džezve? Molim? Aha. Okej, okej. Aha. Aha. Ćemo ući unutra, vidimo. Meni ne treba Google, moja žena sve zna. Dobra, Ida. Šta to piše? Tko u braku ne poludi? Ono, dobro, dobro, Boga. Dobro, otvori oči, kad se ženiš, poslije ih zatvori. Šta je to, punca nešto, je li to punca? Punca naražna malo. To je dobro, vidiš. Pošto smo ti? 20. Thank you.
vremena kakvi nema. Činjenica. Hvala ti, čule, će me čuo. Biće majke, to nije mali, malo, ono, za djecu. Da vidiš, a ti što si nošio. Palačinkara. Ovo? Eto, djeca stražu palačinke. Eto, stražu palačinke. Znači, nije daleko, samo vamo. Produrske zidje. Iđe ovi i sestra. Juče je bilo jako vruće, tako da nismo puno snimali jutro, se ali još nisu otvorili. Ali mi smo malo izašli da prošetamo. A već počelo grijati. A već počelo. Željo. Će nam ptica. To je poznata. Ljudi kaže da se ne bude će vao povodit. Tako sam čula. Dobro, mušterija sad je najbolje će. Ja. Kad šladat. Opravo kao obuće. Može, ima i to. Može, ima, da. Nije te spiha koliko je. Gdje? Od zrelog. Brilianti. Da, gore pa ćemo ući u drugu ulicu da vidimo šta ima. Ovo su optike iz Zlatara, izgleda ovdje.